Ko ste vi i šta radite u Srbiji, zašto vas interesuju Rusini i zašto ste došli među rusinski narod? Ja se zovem Grigorij Mironov, ja sam iz grada Rostov na Donu, to je na jugu Rusije. Ja sam studirao rusinska pitanja već 10 godina, ja sam doktorisao na ovu temu, završio fakultet, postao sam doktor istorijskih nauka. Sa mojim kolegom Blaženkom Homo Cvetković, ona sa mnom uradila rusinsko-ruski rečnik i sada ja sam napisao knjigu Rusinski nacionalni identitet, zašto Rusini nisu Ukrajinci. I sada radimo dokumentarni film koji još nema nazve, ali mislim on je bude u redu. Da li ste ovde, boraveći ovde u Srbiji, u Vojvodini, u Ruskom Krsturu, Novom Sadu i tako dalje, stekli utisak da su Rusini Ukrajinci ili nisu? Kako narod razmišlja? Narod razmišlja 99% da Rusini su poseban narod. Ima 1% da Rusini neka vezani sa Ukrajincama, ali to je veoma malo i ja osjećam moje mišljenje, to je posebno, oni nisu Rusi, nisu Ukrajinci, Rusini su Rusini i to je, mislim, istina. A kakav je odnos Republike Srbije prema Rusinskoj nacionalnoj zajednici u Republici Srbiji? Rusinska nacionalna zajednica, mislim, ima svoje kulturne neke organizacije, ima sve, ali, nažalost, ima probleme koje, to je asimilacija i mešaviti brakovi. Šta predviđate, koliko istorije, koliko još trajanja na ovim prostorima Panonije, Vojvodine, Republike Srbije ima Rusinska nacionalna zajednica? Pa mislim da Rusini će biti dalje još 500 ili 1000 godina zbog toga da rusinski narod je snažan. Svaki Rusin kulturni, ja sam mislim da svaki Rusin to je kulturni, neobičan čovjek koji ima neku zanimljivost, neku, to je za nas, to je za mene veoma interesantno, zato što svaki Rusin je osoba, je ličnost i to je super. Da li ste stekli utisak da smo mi jedan unikat? Pa ja mislim Rusini su unikat. Jeste. A po čemu? Zbog toga da to je krka katolička vera, ona je unikatna, to je jezik koji, mislim, jezik esperanto za svih Slovene, ja razumem, ali kad Rusini, a kad vi govorite polako, ja sve razumem, mogu da čitam sve, ali mislim to je stvarno neki esperanto i sve će biti sa Rusinima u redu. Sve, hvala. A kako vidite Rusine iz Republike Srbije u odnosima sa Rusinima koji su sada već u Evropskoj uniji? Da li vidite tu neke velike veze, da li su potrebne veće veze i tako dalje? Pa mislim da potrebne veće veze zbog toga da Rusini su tu mali narod, u Slovačkoj, u Poljskoj, u Mađarskoj, oni imaju neke institute Evropske unije i mislim da treba još raditi više o tome. I mislim da Evropska unija okuplje preko nekoliko godina, 10 godina svih Rusina u svetu, mislim osim Ukrajine. Hvala.